u novoj epizodi. Očekujemo da nam saopštite te važne vesti koje ste nagovestili. Pronašao sam čoveka koji će vam pomoći u naporima da dokapitalizujete Khan Holding. Šta si pričala? Govori. Matija! Šta si lagala o meni, jeli me? Dokle više tvoje spletke i podmetanje? Ti ćeš mene da odvojaš u moje porodice, pa nećeš nikada me. Matija, kakav god daj, je valjda lud da bude treći u nizu naših momaka na koje ova kobra naskače. A šta ako je prvi? Ada. Samo Ada je bitna, razumeš? Ona je bila predstava samo za nju. Ubeđena sam da više neću da čekam. I da ću što preduzmem ono što je moje i da brišem odavde. Pusti večeras onaj prilog o Sofiji. Naravno. Udarnom terminu. Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.